Zvanični Kopenhagen će dozvoliti Ukrajini da koristi borbene avione F-16 za napad na Rusiju, izjavio je danski ministar spoljnih poslova Lars Løkke Rasmussen. Ovo nije nova pozicija, to se podrazumeva u transferu. O tome smo razgovarali sa Odborom za spoljne poslove i danskim parlamentom. Prvobitno smo jasno stavili do znanja da su mogući napadi na vojne ciljeve na teritoriji agresora deo samo odbrane, rekao je on pre sastanka ministara spoljnih poslova zemalja Evropske unije. Holandija i Danska su prve pristale da Ukrajini obezbede F-16. Bela kuća je potvrdila da će Kijev nakon završene obuke pilota dobiti borbene avione trećih zemalja. Šefica holandskog ministarstva odbrane Kajsa Ollongren rekla je da Haag očekuje da ove godine pošalje prve lovce F-16 oružanim snagama Ukrajine. Belgijski ministar spoljnih poslova Hadža Ljabib napomenuo je da će Brisel u Kijev prebaciti 30 takvih aviona do 28. godine, a prvi lovci bi trebalo da stignu 24. godine, prenose mediji.